Pa je ova cev dole. A? Ova cev druga šta je? Kablovi. A? Kablovi. Kablovi? Aha. Struja. Još koliko imate? To li je kraj tu? Dugačka. Dugačka ulica mnogo. Kablovi malo smetaju, a? Mora da vojite računa struja. A ovo? Isto, sve kablovi. Sve kablovi? Strujni? Da. A pa da, tu je zaštita. Pa to je tija samo svima ovo... Da. Ima kablovi, mora voriš računa. To vam pravi problem. Kablovi, da. Na koju dubinu poslagaš? 70, minimum. Odlično, 90 da. Od kad radite? Koliko dana već? Od drugo? Dugačka ulica. Od 2 meseca dana ga se počeo. Da, pa Dugačka ulica.